Dragi đaci, poštovane koleginice i kolege, uvaženi saradnici i prijatelji, srećna školska slava Sveti Sava. Danas, uslovljeni epidemiološkom situacijom, obeležavamo proslavu na ovaj način, ali nastavljamo tradiciju da svaka škola slavi Svetog Savu. Srpsko školstvo je postojalo i postoji zahvaljujući duhovnim osnovama koje je postavio Sveti Sava. Ličnost i prosvetiteljsko delo Svetog Save neprestano su predmet interesovanja i naše pedagoške nauke. Zbog Svetog Save, koji je gradio srpsku državu na temeljima obrazovanja, današnji dan je prilika da se podsjetimo osnovnih vrednosti na kojima treba da počiva jedna zajednica koja teži boljoj budućnosti. Neka je srećan i blagosloven današnji veliki dan, srećna nam školska slava Sveti Sava. Jovan Jovanović Zmaj, pod ikonom Svetog Save. Bolna leži dobra majka, ne silazi s odra svoga, udovica dece ima, jedno manje od drugoga. Druga nema, dece ima, za decu bi život dala, ali ako dušu pusti, šta će? Šta će deca mala? Mrak bi bio, ali nije. Bolesnici više glave, kandionice tiho gori pred ikonom Svetog Save. Ili je zebnja, ili je slutnja, ili strava, ili šta više, oko majke deca skupe, majka vrlo brzo diše. Ponoć kuca, deca blede, najstariji i najjači kad otare suze svoje braće. Majka htela decu spasti od zla što se na njih sprema. Htela bi im nešto kasti, ali glasa više nema. Ko bi znao misli njene? Ko bi znao njene muke? Najstariji sinak priđe i ledeno joj ljubi ruke. Ti poljupci daše snagu, daho mlade duše zdrave. Majka diže ruku nagu ka ikoni Svetog Save. Znaš što bih htela reći? To govori, ruka pada, oko staje, srce staje, ali još te ima nada. Ima nade u prvenca, da će znati, da će hteti. Razumem te, majko draga, i držat ću u pameti. U grudma će mojim živet miso tvoja, tvoja želja. Ja ću vodit braću svoju putem ovog svetitelja. Ukaljat nam obraz neće ni 100 ljudi, ni 100 beda. Shvatit ćemo, pamtit ćemo da smo srpske majke čeda. Ove reči zamedljaše gorski pehar zadnjeg časa. Na ustima bolne majke, blag se osmeh zatalasa. Kandionica zatrepeta pred ikonom Svetog Save. Deca stoje cvet do cveta, venac oko mrtve glave. Matija Bećković, priča o Svetom Savi. Kada je Sveti Sava išao po zemlji, još pre svog rođenja, dok se zvao Rastko, kao što ide i sada, samo ga ne vidimo. A možda je to bilo i docnije. Krenuo je Savinim stopama, ka Savinom izvoru, na Savinom vrhu, kuda i mi idemo, jer drugog puta i nema. Kada je negde oko Savina dana naišao Savinom stranom, napali su ga psi, kao što i sada napadaju svakoga ko se uputi Savinim tragovima. Putnik je najpre sastavio 3 prsta, kako je odredio da se i mi krstimo, plašeći ih zakonom, od koga su još više pobesnili, a ni do danas nisu uzmaknuli. Onda se sagnuo da dohvati kamen, ali kamenje beše zamrznuto, svezano za zemlju studenim sinđirima, jer beše jaka zima, kao i ove godine.
kao i uvek, oko Savina dana. Već su raznosili Savina stopala, Savin kuk, Savin lakat, po prodolima i jarugama zemlje, zbog kojih je podeljen svet. Kada je Sveti otpasao mač, usta, jedino oružje koje je nosio, a koje je i nama ostavio, govoreći ove reči: neka je prokleta zemlja koja je paščad puštena, a kamenje svezano. Veoma davno živeo je jedan mladi princ. Bio je neobično mudar, bogat i lep. Sva vrata slave i uživanja bila su mu otvorena, ali nešto u njemu odvraćalo ga je od svih tih čari i privlačnosti za kojima su mnoge ovozemaljske duše žudele. Jednog dana, tajno od svojih roditelja, on zavara trag dvorskoj pratnji i pobeže na jedno pusto mesto gde se nastani kao siromašni stranac. Želeo je da svoju dušu osveti Božjom istinom, voljom i verom. Kratak je put kojim hodim, da im je život naš, para, zemlja i prah, govorio je. Ne tuguj mi, gospodaru i oče. Ja sam tvoj post i stajanje i klanjanje. Ja sam tvoje podvizanje, što je i po duši trud. Na meni je greh tvoj, ako ga ima. Stari Rimljani su govorili da put do zvezda vodi preko trnja. Rastka je taj put vodio kroz Svetogorsko isposništvo. U manastiru je vozio čamce sa tovarom, lovio ribu, pekao hleb, radio u polju i vinogradima, brao masline i smokve, sekao drvo, čitao na bogosluženjima, pevao u horu. Uvek nasmejan, nikad umoran. Izrazito plavim očima sejao je iskrenost i prijateljstvo. Najomiljeniji princ na dvoru svoga oca postao je najomiljeniji monah na Svetoj gori. Onaj koji raste ili uzrasta u slavi, izrastao je iz slave županskog sina i humskog kneza u slavu smernog svetogorskog monaha Save, da bi najposle dostigao slavu arhijepiskopa, svetitelja Božjeg, čudotvorca i prosvetitelja srpskog, koji ne prestaje da raste iz slave u slavu, u meru rasta beskonačne visine Hristove do današnjeg dana. Ko bi znao, međutim, da izložim tok misli o tome kako beše zamislio i rešio da podigne sred te planine pune grčkih manastira, ali u kojoj beše i ruskih i bugarskih, prvi srpski manastir na mestu od gusara porušenog manastira Hilandara. Otkuda moje oči na licu tvome, anđele, brate, boje sviću na ivici zaborava. Tuđe senke ne daju munju tvoga mača u korice da vratim. Boje zru na lakoj grani vremena. Otkuda tvoj inat lepi u uglu usana mojih, anđele, brate, boje gore mladošću u mojoj krvi. Ljubav je Bog. Naša ljubav je božanska i nju je Gospod usadio u nas. Kad se sjedine osjećaj, misli i volja, onda je to snaga koja se nalazi u srcu i koja se ljubav zove. To je večno nebesko blago. Veliku ljubav srpskom narodu ostavio amanet Sveti Sava. Na dlanu srpskom zvezde rodiše čoveka, dadoše mu snagu iskona, blagost pogleda, magičnost korena, ime da odzvanja kroz vekove. Vera je život začela. Nikli smo kao seme večno satirano, a nikad satrto. Kroz njega je progovorila srpska duša. Njegove misli zatamnjuju zvezde svojom svetlošću. Njegova dela su na granici nadčovečanskog. On nam je jasno i iskreno, duboko i mudro pokazao put kojim treba da hodimo. Najveći Srbin među Srbima, najveći mučenik među mučenicima, plenim nečim svetlim, dubokim i toplim. Imamo božansku ljubav, ona nam daje snagu, sigurnost, čvrstinu. Uz nju je sve lepše
i svetlije. Ne bojimo se prepreka, zla, smrti. Imamo veru, imamo pravoslavlje, imamo krst časni. Čujete li molitve onih koji vaskrsnuše do zvezda za naše grehove? Čujete li vapaj protiv patnji i stradanja? Svetosavlje je naša ispovest. Svetosavlje je traganje za putem dobra i blagostanja. Ono nastavlja svoje trajanje kroz svakog od nas, onako kako ga je svetitelj Sava stvorio. Bio je dete od glave do pete. Zvao se kratko, Nemanjić Rastko. Hteo je da uči, da znanje svije, al škole bilo nijedne nije. Zato je ustao u ranu zoru i pobegao na Svetu goru. Tamo je u 8 manastira učio staze ljubavi i mira. Postao je mudra, učena glava, svetitelj srpski, Sveti Sava. Po milosti Božjoj i blagoslovu svetitelja iz Rasa, ja, car Srba, Grka i Arbanasa, zemljama koje od oceva nasledih i mačem osvojih, koje poveza krvnim sudovima svojih vojnika, dajem zakonik. I neka nema drugih zakonika osim mojih. Čedoubica, preljubnik, najahalac, onaj koga zlopakosni đavo uze, babun, pogumil i jeretik, slabić koji na sudu ne govori pravo, čovek koji skrnavi ikone sveti, bit će surovo kažnjen po zakonima mojim, ali ne surovije nego što u zakonu stoji. Ja vlastelu prema običajima otaca od Sebara izdvojih. Prvosvešteniku i vlastelinu sudit će se blaže nego Meropahu, ali ne u strahu od carstva mi i ne blaže nego što u zakonu stoji. Kudeljnici sirotoj pred nasilnikom zakoni moji bit će umesto štita. Ni robu pravednom, ni neznancu što kroz carstvo mi hita, niti ikom treba da ih se boji. Samo krivcu će se surovo suditi, ali ne surovije nego što u zakonu stoji. Ja znam ko sam po zvonu što se zadužbina Nemanjićkih peva, po jasnosti njegova glasa, po tome što me od Studenice do Mileševa pradedovi gledaju s ikonostasa i što svaki u ruci drži hram. Ja imam svetitelja oca i deda, imam svetitelje za kuma i na nebesima sve suhoj planini od gromada, preko sitnice do Rasa i Huma, moja loza vlada. Ja znam ko sam i po mržnji besumučnoj, kojom me zlopakosni gone od vajkada. Znam po tome koliko sam ugru pred očima crn i po tome koliki trn u san Vizantiji
moja moć zabada. Ja znam ko sam i po prijatelja svojih gospodstvu i po blagorodnosti njihova lika i slavim koplja i štita. Sa svecima i kraljima ja sam u srodstvu. O mom poreklu iz knjiga starostavnih, vladar na dalekom dvoru i letopisac u manastiru čita. Tražim pomilovanje za sebra što niče i umire kao trava, u zaborav i zaborava. Za 30 kućica njegovog krompira, za usukano kukuruza stabaoce, za dim nad krovom, za ono gde je sledeći oce pogrešio delom i slovom. Za sebra uvek verna životu, za sebra koji sunce voli. Ako život izda i ševa, i gušteri sunca uživači, i pesnikinja mirisa, zova, za sebra, sebar izdati neće. Za sebra koju povodu vodi po 10 sebara sinova. Poreklo, neznanče zapitaj se, pred kakvim čudom stojiš. Ne pogubi izvore iz kojih si potekao. Ne pojiči ih da se ne osuše. Ti si čovek koji gleda u vekove. Vidiš li Svetog Savu arhijepiskopa u 21. veku? Ne zaboravi na to. Želi da u poštenju živiš ne zbog imanja samo, nego zbog svoje ponosa i časti. Nemoj misliti da čovek koji je video sva čuda ima sposobnost izgledati bolje, imati više nego 30 kućica krompira. Škole su za nas abena sočiva jednog hleba i vina koje na slavi lomimo u ime sveca. Ne Božijeg, nego narodnog, koji ide u svoje stado. Imena naših zastava je reka, planina i šuma, tu su da nas podsete kako se srpstvo brani i čuva. U životu ljudi uvek nešto čekaju, od samog početka ljudskog života. Roditelji prvo čekaju 9 meseci kako bi nas upoznali, dodirnuli, držali, pomazili. Ljudski život se svodi na čekanje. Prvo što se čeka kod deteta jeste da progovori, da prohoda, da krene u vrtić. Deca zapravo jedina uživaju, jer ne razmišljaju ni o kakvim obavezama koje ih čekaju. Kako dete odrasta, tako menja fizički prikaz sebe. Menja odeću, raste mu noga, pa samim time menja i cipele. A cipele označavaju život. Život se menja iz dana u dan, iz sata u sat. Nakon što dete odraste i tokom samog odrastanja dobija sve više obaveza. Na početku to su školske obaveze, zatim kućne i tako dalje. Kada odrastemo, shvatimo koliko nismo uživali u svakom segmentu naših života. Uvek smo nešto čekali. Školski raspust, odmor, letovanje, zimovanje, kraj radnog vremena, vikend. Nikad nismo živeli u datom trenutku, momentu i iskoristili to vreme na najbolji mogući način. Uvek smo čeznuli za nečim višim, nekim boljim poslom, nekim boljim zaradom i nekim većim uspehom, ali ništa nismo preduzeli povodom toga, nego smo čekali da nam to samo dođe, što bi se reklo da nam padne s neba. Ništa u životu ne može da se dobije na gotovo. Za sve treba puno strpljenja, vremena i ljubavi. Kao kada se posadi biljka, mora da se zaliva redovno, da stoji na suncu i naravno da se čeka da poraste, a samim tim i da kroz određen period pruži svoje plodove, odnosno rezultat našeg rada i naše brige o njoj. Niko se nije rodio naučen. Za sve je potrebno požrtvovanje i vreme. Ne treba da čekamo da neko nešto uradi za nas, jer se to neće desiti. Treba da uzmemo stvar u svoje ruke i preuzmemo odgovornost za svoje postupke i odluke. Vreme svakako ističe i van tvoje kontrole. Nemoj dopustiti da ga trošiš onako kako ti većina nameće. Pogledaj kroz kalidoskop. Dopusti životu da pred tvojim očima izmeni nijanse, promeni boje i formira nove oblike. Prepusti se dovoljno, ali ne previše. Dopusti svojim emocijama da upoznaju teritoriju tvog uma, ali ne i da preuzmu kontrolu nad tvojim iskazivanjem. Iskaži sebe u svetlu svog najdražeg mraka. Prihvati taj mrak u kome sijaš. Koristi jedić.
Zagrej svoju zimu toplinom ličnog zadovoljstva. Ti si jedina osoba koja će ostati pored tebe od prvog daha, kroz svaki tvoj pad, pa sve do poslednjeg. Život je isuviše monoton. Ne dopusti sebi pripadnost tom šablonu. Cilj ne mora biti izdvajanje iz mase, ali nikad ne sme biti utapanje. Ne možeš sebi priuštiti poziciju još jedne laste u jatu. Tvoj cilj može remetiti standard i ne dozvoli bilo kome da te uveri u suprotno. Pokušaj, rizikuj. Košta svega trunku samopouzdanja na kome uvek moraš odlučnije raditi. Mala cena za ponos. Od tebe, tebi.